Ja mislim da je ovaj naš pregovarački tim najvrednija jedinica koju policija ima. To rešavanje zločina bez ikakve prinude, nasilja. I to je ono što bi policija trebalo da bude. Apsolutno. Mi smo iz pregovaračkog tima MUP-a Srbije. Došli smo da čujemo tvoje zahteve, pa da pomognemo. Moj bivši muž napakovao mi je da me proglase ludom narkomankom. I sada hoće da mi uzme dete. Sad je prilika da izađete iz stanice. Ko sad izađe, neće mu faliti dlaka sa glave. Ako bilo ko od vas nešto pokuša, letimo šiju u vazduh. Ja jesam policajac. Naš posao nije da hapsim. Ja sam policijski psiholog. Ovde sam kako bih pokušala da pomognem. Da se situacija u kojoj se nalazimo reši mirnim putem. Imamo paničnu situaciju. Hajde, prekini više s tim mučenjem. I da probamo da usvojimo dete. Vojska ima stanova koliko hoćeš. Hoću stan. To je moj zahtev. Ti mene kurvo laže. Polako, Nikola. Nema meni izlaska iz odavde. Osim u kovčegu. Ubile sile mraka! Ne, pičko mala!